Gde ste ljudi? Glass Gaming ovde sa još jednim vlogom. Tako je. Vlog. Evo sam ovde. Vlog broj 2. Danas ću da vam pokažemo i sobu i kako ćete vi da reagujete na to. Evo. Ovde je najbolja stvar na svijetu. Lampa. Imamo neki prozor tu. Tabletom snimam. Sat. Tastatura, kompjuter, padovi, miševi, igrice, Xbox, neki joysticki su ovde, evo ga, ne vidi se baš najbolje, igrice, evo ajme da pogledamo malo, Black Ops 2, Modern Warfare, Crysis 2, Dead Rising 2, neki Harry Potter, Mass Effect, Medal of Honor, Rune Total War, neka govna. Imamo kartu sveta, koju ne znam šta će mi. Guitar Hero. Pa mislim gitara. Jedan gitara, pravi gitara. Krevet, neka lopta. I da, hvala vam što ste gledali. Glass Gaming ovde i vidimo se